Ako dočekate novu godinu uz trubače, sigurno će biti veselo i nezaboravno. To neki od vas i očekuje. Mi u današnjoj emisiji imamo najboljeg, verujte mi. Boban Marković i njegov orkestar imali su nedavno koncert ovde u Beču. Družili smo se sa njima, čak smo bili i na generalnoj probi. Ej, 1-2, jedinica 2, Keto. Evo, Bobane, ovo je bila proba pred koncert u Beču. Mora sve da paše, ali vidim da ste se ovako trudili da se to sve naštimuje. Pa ili smo u Beču ili gde smo, pa mora da paše sve. Koliko vas ima tačno u orkestru, mislim, podesiti sve ovako? Pa ima nas 13, nažalost, jedan član nam nije došao, nešto je bolešljivi, sad smo 12. Sviđaju u Vladičinom Hanu. Zašto? Zato što ste svuda po svetu, pa bih vas zamolila, ako nije teško, bar ovih posljednjih koncerata, kaže často je u Čikagu, u Njorku, Austrija, Francuska, više ne znam. Pa dobro, ovo je istina da smo mi stalno negde u Evropi. Ove godine smo bili i u Americi, tako da tačno je da sam malo manje kući kod nas. Ali dobro, sad će možda paći i možda će biti i Srbija. Valjda će i oni shvatiti da... Da, to sam htela da vas pitam. Svuda ste priznati u svetu, čak u ovom časopisu, sad ću ja da... Song Line. Jeste, proglašeni ste najboljom trubom sveta. Jeste. Jeste, dobio sam to priznanje. Dobro, već to i ja mislim da i naši novinari znaju i naši mediji znaju dole. Međutim, daleko sam ja bolje priznat u Evropi nego uopšte kod nas. Mada ja imam svoju publiku koja me jako voli, to je u stvari Guča, mnogo njih dolaze tamo zbog mene, ali sam ja stvarno više sada ovde u zadnje vreme nego tamo. Sve što ste želi osvojili ste, jer ima neka što nije, ajde. Ne, meni su se stvarno sve želje ostvarile, tako da nemam ja nešto posebno. Ja uvek kažem onako što mi Bog podari, to je, a u stvari meni Bog sve podari. Tu vašeg sina Marka, on nastavlja tradiciju, ja moram da pređem, on je sad i šef orkestra, vi ste sve prepustili njemu. Marko, kako ti ovako sada na ovoj glavnoj funkciji što ti je? Boga mi nije baš lako. Već od 18 godine, od kada mi je Čale predao orkestar, znači već komandujem kako šta, ipak za 13 glave nije lako. Nije lako biti šef orkestra. Nije lako biti šef mog orkestra. A, to da, i to. Bivšeg. Ti vežbaš 8 sati dnevno i više ili manje, kako? Pa kad kako imam vremena, ja bih vežbao i 10 sata kad bih imao vremena, ali pošto sada non stop putujem, onda ipak pokušavam i u busu i gde god da sam, kad god imam slobodno vreme, onda koristim da uznem trubu i malo da se ovako poigram s njom. Sada isplanirao 2010. To sam čuo još pre 5 godina da će biti svetsko takmičenje i rekao sam ako to bude onda hoću da idem. Zato što to su stvarno najbolji trubači iz celoga sveta i ako izgubim da mi nije krivo. Aha, i ako dobiju da ti ne bude žao. Pa da, zato što u svetu ima mnogo dobrih trubača. Pa istina je tako. Šta mislite kako stranci doživljavaju vašu muziku? Pa malo, mislim da... Ne čuju to svaki dan i onda to je za njih novo nekoga. I naš ritam ne mogu oni da ostanu baš mirni ili ipak mi sviramo takvu muziku. A dobro, ja sam uvek pričao kako je mađarska publika naj. Dobro, to je meni i dan danas tako. Međutim, imamo i mi u našoj Srbiji, imamo mi mnogo dobre publike. Naša muzika ne dozvoljava da publika ovako
Ostavite mirno da bude i da sedi sada, čak što više je ovde. Ovde je sada sedeća sala, ali mi moramo večeras da podignemo ove ljude na noge kada završimo. Tako da svuda nam je publika okej i svuda me podržava.